Pevačica Ana Nikolić našla se u centru skandala zbog svađe sa menadžerom i producentom Sašom Mirkovićem, sa kojim je navodno prekinula saradnju, ali i jezdivog snimka na kojem se vidi njeno uništeno lice. Ovaj snimak je ubrzo postao viralan, a sada se na društvenim mrežama pojavio još jedan. Još jedan snimak gde se vidi da je lice uništeno od droge jer nije pristala na lečenje, piše u opisu videa u kom je pevačica pričala sledeće. Da li si normalan? Šta da snimam? Pogledaj pre, vaške ću da dobijem, vaške. Sve sam pare. Gorivo sam platila, častila onu devojku, otišla na groblje, kupila cveće. Nemam pare, nemam sočiva. Bolje da pustiš neki novac. Ne znam nija šta da radim. Šta da snimam sa naočarima za vid, života ti. Pogledaj me na šta ličim, bre. Govorila je Ana u videu, gde se takođe vide jezdive rane na njenom licu, a koje je na TikTok izbacila Hype televizija, a čiji je vlasnik Saša Mirković. Ovoj ženi je potrebna stručna pomoć, ne ismejavanje. O Bože, ovo je strašno, pomozite joj. Ovo je da ostaneš bez komentara. Ova žena to nije zaslužila. Samo su neki od komentara ispod ovog videa.